Više puta, gospodine Paniću, imali ste razgovore sa radnicima, pokušali preko resornih ministarstava da ukažete na problem, ali, ako tako mogu da kažem, od početka se dalje nije maklo. Šta sada u ovom periodu radna grupa čini da bi se prema onoj uredbi iz 2012. godine ostvarila prava radnika? Pa vidiš, i sami ste rekli da smo se u više navrata obraćali kako resornim ministarstvima, odnosno Ministarstvu privrede i Ministarstvu financije. Mi smo se obratili u dva navrata i kabinetu predsednika vlade i dobili odgovor 14. septembra da su naše dopise primili, sagledali i uputili prema Ministarstvu financije da ministar Vujović u svom ministarstvu razmotri sve te naše zahteve i da izađe sa predlogom i načinom isplate naših potraživanja, odnosno potraživanja radnika po izvršnim sudskim presudama koje nisu uspjeli da naplati svojih propalih društvenih preduzeća. Posle tog odgovora mi smo čekali da se oglasi Ministarstvo financije i Ministarstvo financije je bilo, da kažem, nemo, nismo dobili nikakav odgovor, pa smo opet za 30-ak dana opet smo uputili dopise i prema kabinetu ministra financije i prema kabinetu predsednika vlade, gde smo od šefa kabineta predsednika vlade dobili istovetan odgovor kao i 14.9. da su oni prosledili naše zahteve opet prema Ministarstvu financija. Samo je na tom dopisu, odnosno odgovoru iz kabineta šefa vlade bio promenjen datum. Znači, tekst je bio istovetan kao i od 14.9. i mi smo opet dali jedan neki rok od 30-ak dana da vidimo da li će opet Ministarstvo financije da se oglasi po tom našem pitanju. Da li je istekao rok? Rok je istekao i mi jednostavno nismo imali strpljenja i onda smo tu negde posle 20. decembra pokušali da putem telefonskog poziva prema Ministarstvu financija dobijemo neki odgovor. Čuli smo se sa šefom kabineta ministra Vujovića i dobili jedan stvarno malo začuđujući odgovor da oni nemaju nikakve dopise ni koje smo mi slali direktno prema ministarstvu, niti pa dopis i odgovor koji smo mi dobili od šefa kabineta predsednika vlade. Koji sad vaš naredni potez poslao? Mi smo odmah posle toga sa šefom kabineta ministra Vujovića dogovorili da sve naše dokumente, dopise prosledimo mailom prema ministarstvu financija, što smo i uradili, i od tog dana opet smo se dogovorili da čekamo jedan rok od 30-ak dana, jer kako su ranije dobijani odgovori, uvek je trebao tu negde 30-ak dana da dobijem odgovor. Sada čekamo da li će Ministarstvo financije napokon da izađe sa nekim odgovorom, sa nekim predlogom, sa nekim pozivom da sednemo i da razgovaramo, jer naš je stav i stav radne grupe da bez troškova nekih posebnih naknadnih prema, da ne izlažemo radnike nekim novim troškovima, probamo da kroz razgovore, kroz predloge dođemo do nekog dogovora sa Ministarstvom financija, odnosno sa vladom Republike Srbije, koja je 2012. godine donela svoju uredbu, pozvala radnike da svoje potraživanje prijave, a sada tu svoju uredbu vlada ne poštuje. Ukoliko ne bude odgovora, šta ćete vi dalje činiti? Ukoliko ne bude odgovora, mi ćemo da pozovemo opet sve radnike koji imaju interes da svoja potraživanja naplate na sastanak, da im sve to saopštimo i da onda zajedno sa njima dođemo do nekog zaključka. Da li ćemo preduzimati neke radikalnije mere, da kažem. Ovo je bilo, da kažem, ovo je do sada bilo jedno fino dopisivanje sa naše strane, pa radikalne mere u smislu da izađemo u nekom protestu, u nekom javnom okupljanju ili bilo šta. Spominjao se Strasbur? Ustavna žalba i tužba u Strasburu je nešto što mi kao radna grupa bi zadnje predložili, da vam pravo kažem, jer tu sve to košta i tu jednostavno treba, po mom mišljenju, treba dozvoliti da svaki pojedinac za sebe donese tu odluku. Meni bi bilo velika odgovornost da ja sada nekome kažem, ej, sigurno ćete preko
Strasbura naplatiti svoje potraživanje, a ne kažem čoveku da to sve košta i novca i vremena i jednostavno živaca i sve ostalo.